izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. Osnovna škola Slobodan Bajić Paja iz Sremske Mitrovice zvanično je postala međunarodno ekoškola. Priznanje u vidu zelene zastave i sertifikata stiglo je od strane međunarodnog programa Ekoškole, koji u Srbiji institucionalno podržavaju Ministarstvo prosvete, zdravlje i zaštite životne sredine. Više o tome u priči naše Staše Keneški. Zastava i sertifikat uručeni su direktorki škole u Sremskoj Mitrovici, kao i vrednim ališanima koji su svojim angažovanjem doprineli priznanju međunarodne ekoškole. Imamo jako puno prirode u dvorištu i oko školskog dvorišta. Jako puno mojih drugara iz cele škole dolazi ovde da se igramo. U našem školskom dvorištu stariji đaci su pravili kućice za ptice koje je okačeno ispred naše škole. U ovoj školi ekologija je mnogo važna. Stari đaci su sakupljali limenke, a mi mlađi čepove i nosili ih u humanitarne svrhe. Da bi škola dobila status međunarodne ekoškole, uslov je da u toku jedne, a po pravilu i do dve godine, ispuni kriterijume koji obuhvataju formiranje ekoodbora. Taj tim pokreće aktivnosti na nivou škole, rade na oceni stanja životne sredine u školi i okruženju i ono što je najslabije, nastoje da unaprede. To je jedan vredan rad i trud čitavog kolektiva i nastavnog i nenastavnog osoblja i đaka, njihovih roditelja, lokalne zajednice, uz veliku podršku direktorice koja je sve to i pokrenula i koja je jako želela da škola u ovom divnom okruženju dobije i međunarodno priznanje za sve aktivnosti. Osim što je okružena zelenilom, u dvorištu škole je postavljen mini zoo vrt sa sitnim životinjama. Deca mogu da se igraju sa fazanima, zečevima, a postoji i fontana za ribice. Deca su u saradnji sa svojim nastavnicima postavile i kućice za ptice na školsko drveće. U našoj školi je formirana ekološka sekcija, ekološki odbor škole i zaista dosta projekata smo uradili za ovih godinu dana protekle školske godine. Dosta tribina, dosta radionica održanih. Epitet ekološka oaza zaista je sada i opravdan.